Ja ne znam kako će izgledati predizborna kampanja, ali nemam uopšte dilemu da će manir naprednjaka biti upravo takav, da s obzirom na to da nemaju ni političku, ni programsku, ni ekonomsku platformu, ići će sa besmislenim optužbama, a kako nemaju vrednosti, imaju prilično problematičnu politiku, usmeravaće svaki put kada naprave neki gaf, usmeravaće oštricu i napade na neke druge i tako skretati pažnju. Što se Demokratske stranke tiče, mi ćemo govoriti o rezultatima i govorit ćemo o budućnosti i sa kraja pred građane izlazimo kao i u svakim izborima sa programom i sa ljudima koji to mogu da sprovedu.